Bez ljubavi čovek nije čovek, rekao je na početku 68. Feniksovog posela otac Nikola Despot, koji je zatim govorio o najvećem hrišćanskom prazniku Uskrsu. Sa prisutnima je podelio i sećanje na susrete sa patrijarhom Pavlom. I u 21. godini postojanja Feniks organizovano je takmičenje za najlepše vaskršnje jaje koje su doneli svi prisutni na poselo. Ove godine prva nagrada za najlepše ukrašeno jaje pripala je Jeleni Preradović. Mama joj je pomagala. Jer ona ne može svojim rukicama, onda smo mi stavile jaje, onda sam ja radila, ona je meni govorila koju, gde ovu šaru, gde da, da stavim. I onda smo tako zajedno to radila. Eto sad koliko smo uspjele, koliko je bilo lepo, u stvari ispalo je najlepše jaje. Znači njena ideja, mamine ruke i eto lepog jaja. Da, da, da. Tako da smo zajedno radila i eto osvojila i prvu nagradu. Drugo mesto osvojila je Ivana Tijanić, a treće Mirjana Sokolović. Bilo je sa voštanim bojama napravljeno, iscrtano sa voštanim bojama. Bili su motivi prolećni, cvetni, lepi i sve je bilo lepo. Pomagala mi je nastavnica Biljana Gajin. Ja sam to radila u školi, nisam radila kući. Za sve nagrađene sponzori su obezbedili prigodne poklone. Druženje je nastavljeno uz pesmu etnomuzikologa Vladane Bzovski, mladih muzičkih talenata porodice Despot i starih prijatelja muzičara.